Ljubić, Prokuplje. Svetković, Podgorica. Broj 7, Katarina Svetković iz Niša. Niš Putoga. Jelena Kutić, Subotica, broj 11. Rajka Šarić, predstavnik Valjeva, Milovanović, Jelena, podrednik, broj 5. Šta radiš tu? Niste vidjela su drugačni studijali. Ne, ne. Ko je ovo? Dejana? Ko je Dejana? Da, ti si mi dala dvojku za izgled. Ja. I za harizmu. Ja bi vam dala jedan. Ja bi vam dala nulu. Pa šta? Onda si dobila dosta dva. E, pa šta hoćeš? Vidim. Pa dajte više. Pa ja sam za vas, da sam za vas ovdje. Za mene? Za mene? Za mene? Ja sam došla. Sve dok ti da me planirate, da. Evo da vidimo koje su to, koji je to najljepši osam djevojaka na 2012-2013. godine. Među osam najljepših. Tijana Božić. Kao poslednja plasirana pod rednim brojem 8, tačnije predstavlja broj 18, Aleksandra Mitovska iz Bugarske. Slana žirija, daj da uruči neko lentu. Pozivamo Tijanu da uruči lentu. Čekaj, pomeša. Bravo, Čekaj. Još jednom čestitamo. Tako mogu se prikrije da napomenemo redni broj 16, Biljana Škortova iz Makedonije. Bravo, bravo Čekaj. Bravo. Arena. Titula je Top model fotogeničnosti. Ko će dobiti izradu buka fotografa Duška Lukovića? Redni broj, 4, Aleksandra Subotić. Aleksandra, dobro, iz Beograda. Aleksandra, četvrta. Pozivam Dejanu Mrvoš da uruči lentu. Dejana Mrvoš, top model Srbije za 2012-2013. godinu. Čekaj, šta sad je provadio? Kako? Aleksandra Subotić dobija lentu za top model fotogeničnosti iz Beograda. Reni broj 4. Devojaka, još 3 nagrade. Da vidimo ko je druga pratilja. Druga pratilja po oceni žirija dolazi iz Čačka. Ko li je to? Tijana Božić, redni broj 1. Tijana, sad se na sve slobodno samo pustila, pa tako ne. Nema razloga da se giraskova, ti trebaš. Stvarno, devojkama nije bilo lako, su se spremale. A ni žiriju nije bilo lako, napomenut ćemo. A žiri se bilo jao duže. Žena. 13, Ilić, Irena iz Čačka. Čestitamo. Lentu također uručuje Dejana Mrvoš, top model Srbije za 2012-2013. godinu. Na 5. To bi ja I pozivam Aleksandra Kelevru da uruči najznačajnije priznanje. Da vidimo ko je top model Balkana za 2012-2013. godinu. Top model Balkana za top model sveta je... Je redni broj 14, Zorana Zlatanović iz Čačka. Čestitamo Zorana na osvojenoj tituli za top model sveta.
Milojica Crnoj, devojka i Saška Zorana Zlatanović. Pečajte se. Tu je i Kruna. Da napomenemo još jednom, Top Model Balkana dobija 7 dana u Herceg-Novom, dobija Vijanaki, zatim dobija Cipele, dobija poklonju Verlinice, Naomi i Petio. Italijenu modu preko ranu, sa Miletića. A prva pratilja dobija 7 dana Herceg-Novi za jednu od... Top Model Sveta, 14. po redu. 14. marta, pardon. 20. po redu, prijatnu i laku, pretpostavljeno i mirniju noć. Učiteljica Tijana Radivojević nastupila je u muzičkom delu programa za izbor Top Model Balkana. Tijana, recite nam vaše utiske i šta je to novo kod vas? Ćao, pozdrav za vas, za sve gledalce. Pa naravno, novo je to što se, evo, po ne znam koji put održava izbor modela Top Modela Balkana, koji je fantastično prošao, moram da kažem. Možda sa nekim malim incidentima, ali to nije bitno, zaista devojke su prelepe, ja im zaista čestitam puno i želim puno uspeha i sreće u daljem takmičenjima. Inače, ova manifestacija je jako posećena i baš smo onako zadovoljni svim proteklim dešavanjima ovde. Kada smo pomenuli uspehe, vi gazite ka stazama uspeha, moramo da vas pohvalimo. Hvala vam, hvala. Pa da, jeste, upravo izašao novi singl, Jednom se živi se zove, zajedno sa spotom, koji moram priznati, onako, dobio je jak odziv, jako puno komentara je izazvao, nije ni komercijalan, moram priznati, više onako brze pesma, neka klub varijanta, ali jako, jako veliki odziv dobila i već se svugdje po inostranstvu već pušta, onako, tamo uglavnom da ja nastupam, naravno, da ne preterujem. Mislim na evropske zemlje i to je sasvim super za mene. Hvala vam puno. Baš ste uzbuđena, to je fora. Molim te, pitaš neka pitanja, da se ne skupi. I da sečete ako još to nema. Može. Razgovaramo sa pobednicom Top Modela Balkana, Zorana Zlatanović iz Čačka. Zorana, prvo nam recite vaše utiske. Ja sam zaista uzbuđena i stvarno nisam očekivala, zato što je bio baš veliki izbor devojaka i sve su bile podjednako lepe. Stvarno sam još uvek iznenađena i u šoku. Da li ste nekad učestvovali ovako sličnim manifestacijama? Da, 2011. godine birala se izbor za Miss Zapadne Srbije i bila sam Miss publike. Mi vam želimo puno uspeha u daljem radu, odnosno i na izboru za Top Model sveta. Sve najbolje. Da, hvala. Hoćeš sad prvu i drugu pratilju, tebi treba, da? Ajde, možda. Ajde. Hoćeš prvu i drugu pratilju? Možda. E, hvala za pomoć. Idemo. Tijana Božić iz Čačka, prva pratilja. Tijana, recite na vaše utiske. Ja sam oduševljena zaista i bilo je vrlo korektno i vrlo smo se lepo družile. Sve u svemu, jako sam zadovoljna. Poruka svim našim gledateljkama koje žele da krenu možda vašim stopama? Apsolutno se svaka usudi iz razloga što je ovo izazov. Pa neka pokušaju. Ništa ne gube. Jedno lepo iskustvo. Hvala, bilo ste odlično. Hvala. Ajmo. Razgovaramo sa prvom pratiljom Top Model Balkana, Ilić Irena, takođe i Čačka. Irena, uzbuđena, vidim, trema i dalje tu. Jeste, i dalje sam zbunjena. Bilo je lepo, upoznali smo još dosta novih devojaka, takmičenje što se mene tiče je bilo korektno i sve u svemu sam zadovoljna, iako ovo nisam očekivala. Da li ste neka takmičila na sličnim manifestacijama? Ne, nikad, ovo mi je prvi put. Želim vas pomoći. Hvala. Na izboru za Top Model Balkana predstavila se i Makedonija. Recite nam prvo vaše utiske. Imam odlični pečatocivi, blagodaram na preubavi od doća koju imam tu kao Čačak i sam mnogo zadovoljna od konečnite rezultate. Šta mi se najviše sviđa ovde kod nas? Pa sve ušte nismo prošitele na okulu, se nadam da ima toliko mnogo bave rabote da se vidat, može pečatocite da ga ispodelime drug pa. Hvala vam puno. I blagodaram i vas. Ćao! Toka slatka. Hvala. Uđe, ono mogu lepo, ne meni bilo zamisli, da? Najlepše.